I pozdrav ljudi, evo nas u još jednom videu. Danas igramo Brawler Stars. Igramo jedan od onako teško laganih igrica. Samo ovo mi malo ulazi krive igrice. Ulazi našto bez veze. Sada kada izgubimo. Sto posto ćemo izgubiti. Ja možda igram i dobri. Gdje su na ovu učinu? Ja, nikad ne bih ovim odi. Čuti. Evo, sad ćemo vidjeti da igra ko... U našem klanu... Možda i igra, sad ćemo provjeriti. Sad još nitko. Evo ga, Darzi, sad ćemo ga i fajta, da imamo će li... Aj, padamo mene ovdje budalešnu kreću. Meni budalešnu kreću. Malo sam se zeznao pa sam izašao iz igrice, ali evo, ponovo ulazim pa... Do tada, čao. Evo ljudi, sad ćemo invite Darz Dina. Valjda će prihvatit. Prihvatio je. Eto, ajmo igrat. Igrat ćemo ovu što sam ja već našao. Ja sam ready. Valjda Darz Din zna igrat. Dom već krenuo. Ton! To ovaj puca u mene, je glup, brate. Aj mi, gor plaku. Bidu, imam te satri, bidu. Bidu, je satršaj me. A ko čuva ovo dol? Niko izgleda, ovo samo izgleda ja moram čuvat. Hajde vamo dol, Darz Din. Siđi, Darz Din, vamo dole, brej. Da i satarem. Oba dvojica. Hajde, ja čuvam vi, hajde, gore ti da vam dinu. Evo ja krećem. Ubili me, kreni. Ja čuvam. Ja idem gore polako da ubijem ovi. Ja opet izgleda slučajno da ću izaći. Neću to. Ja idem gore polako. Dok se ovi tuču. Idem njegove gore u nas rušti. Evo telefon da je prazan. Morat ću ga pumpat. Au, čubuše me trojica. Kada ovi dol ne znaju... Ne, čuvajmo ovo doli. Ako budemo čuvali, mi ćemo pobijediti. Ne. Čuvam. 58, 52. Čuvaj, hajde naopad orse. Evo ga učim. 52, ne, izgubit ćemo. Izgubit ćemo. Zgubit ćemo, 100%. Nema šanse, ako ja ne stignem gore, izgubli. Nema te šanse da ja gore stignem. Prije nego što izgubimo.
izlazimo, izlazimo brže. Što prije izađemo, to bolje. Mi to radimo da ne bi gubili trofeje. Moramo izaći pa unići, izaći pa unići, tako. Da, sad bude. Već na golu. To je to što se tiče ove epizode. Izaći i druga epizoda, drugi neki dan. I čao.